Ajde, evo da im pustimo ovaj deo i idemo da spavamo svi, a? Ajde. Ajde. Pošto. Sveži skroz pa napravimo bolji show. I baš je dope, za ovo nisu spremni. U igri toj, kad priđe kaže Candy Boy. Mala je top, al za noć me zove. Za mene sve bi, na njoj samo Louis Gucci Fendi. Candy zove. Da! Neću više.